Tekst moja porodica. Serbianlesson.com. Ovo je moj brat Branko. On ima 25 godina. On je mlad i lep. Ovo je njegova žena Bilja. Ona je mlada i lepa. Ona ima 23 godine. Ovo su njihova deca, Maja i Igor. Oni su blizanci i još su mali. Ovo je njihov pas, Jackie. Moja porodica. Ovo je moj brat Branko. On ima 25 godina. On je mlad i lep. Ovo je njegova žena Bilja. Ona je mlada i lepa. Ona ima 23 godine. Ovo su njihova deca, Maja i Igor. Oni su blizanci i još su mali. Ovo je njihov pas, Jackie.